Poštovani gledaoci, dobroveče. Moje ime je Mirjana Bratuljević. Vi pratite dnevnik televizije Golija, a ovo su najvažnije vesti. Danas je nastavljeno suđenje Radošu Milovanoviću, Vladimiru Lončareviću i Tomu Stojiću iz Milan Blagojević Namenska Lučani. Klub malog fudbala Ivanjica sutra startuje u šampionatu utakmicom sa ekipom Sopota. Sutra hladno jutro, preko dana sunčano, maksimalna dnevna do 8 stepeni. Danas je u Ivanjičkom osnovnom sudu nastavljeno suđenje direktoru Namenske iz Lučana Radošu Milovanoviću i optuženima Vladimiru Lončareviću i Tomu Stojiću zbog eksplozije baruta u toj fabrici u 2017. u kojoj su tragično nastradala dvojica radnika. Na adresu predsednice suda je stigla pritužba od optuženih Radoša Milovanovića i Vladimira Lončarevića u kojoj se navodi da su ih oštećeni i Milovan i Mirjana Milivojević vređali kada su na prethodnom suđenju izlazili iz sudnice. Pravni zastupnik oštećenih Milivojevića Vladimir Todorić u samom početku procesa je rekao da se oni nisu bunili ni kada su se radnici Namenske okupili ispred suda i vređali porodicu poginulog Milomira Milivojevića. Danas je svoj iskaz pred sudom dao Tomo Stojić, rukovodilac zaštite na radu u trenutku pogibije u fabrici. On je rekao da su zaštitna odela bila u skladu sa propisima i da su inspekcijske službe dale svoje mišljenje da su propisi ispoštovani. Stojić je takođe i rekao da svaki radnik prilikom zaposlenja prođe i obuku. Njegovo izlaganje trajalo je preko 4 sata, a privešće ga kraju na narednom ročištu kada sa ispitivanjem završi tužilac kao i advokat oštećenih i advokati optuženih. Posle današnjeg ročišta Tomo Stojić i njegov punomoćnik Danica Milošević nisu davali nikakve izjave, ali je zato Vladimir Todorić, advokat oštećenih Milivojevića, imao svoj stav za koji kaže da će se kompletirati tek kada on završi sa ispitivanjem. Konkretno imamo dosta pitanja koje ćemo mu postaviti, ali onome što smo danas čuli, ja prvo što moram da kažem da svako na nekom odgovornom mestu, da li to ministarstvo odbrane ili neko ko je bitan u ovoj zemlji, ako bi pogledao šta ovde optuženi govore, a koji se i dalje pitaju za bezbednost radnika, ja mislim da bi stvarno trebalo da se zabrinu. Oni ovde otvoreno pred sudom zasnivaju svoju odbranu da propisi koji su vezani za bezbednost rada nisu bitni i da ne treba da se tumače na način na koji bukvalno tako piše. I da oni smatraju da postoje uvek razlozi zbog čega se može isključiti primjena određenih propisa. On je ovde rekao jednu bitnu stvar koja je meni ostala urezana i dalje, da taj protivpožarni sistem i ceo taj sistem zasnovan je pre svega na zaštiti materijala i opreme i da je nemoguće u tim sredstvima, u tim tu situaciji kada eksplodira ta materija zaštititi živote radnika, da je to faktički nemoguće. Podsećamo da se Radošu Milovanoviću, Vladimiru Lončareviću i Tomu Stojiću sudi za teško delo protiv opšte sigurnosti u vezi sa delom izazivanja opasnosti, neobezbeđivanje mera zaštite na radu, za koje je zaprećena kazna zatvora od 1 do 8 godina. Naredno suđenje zakazano je za 3. april za 10:30. U nastavku gledamo i ove vesti. Klub malog fudbala Ivanjica sutra startuje u šampionatu utakmicom sa ekipom Sopota. Sutra hladno jutro, preko dana sunčano, maksimalna dnevna do 8 stepeni. Ivanjička opština se bori sa velikim problemima jer je tokom jučerašnjeg dana snežna oluja praktično okovala Ivanjičku opštinu snegom i ledom. Najkritičnija situacija je u mesnim zajednicama u Golijskom kraju. Za sada nema građana koji su životno ugroženi tokom jučerašnjeg dana. Preko 2.500 domaćinstava je ostalo bez električne energije, a već danas monteri elektrodistribucije su na terenu i bore se sa snegom i ledom kako bi elektroenergetsku situaciju doveli na zadovoljavajući nivo. Vanredna situacija nije proglašena niti ima potrebe za tim za sada. Problemi sa strujom su najveći, a snežni nanosi su doneli ogromne probleme na putevima, jer do trafostanica ne može lako ni da se dođe, motorne sanke rešavaju probleme i monteri su na takav način i prevezeni do istih. Zoran Lazović, predsednik opštine Ivanjica, kaže da će situacija za dan do dva biti normalizowana na nivou cele opštine. Ono što mogu da kažem u ovom trenutku jeste da je ohrabrujuće što su padavine prestale, što se narednih dana očekuje lepše vreme.
Ono što je veoma važno reći jeste da su ekipe na terenu, sve mašine su na terenu, glavni putni pravci do svih mesnih zajednica su prohodni, ostaje naravno nekategorisani putevi, zaseoci i tako dalje, po prioritetima se to čisti i mislim da će tokom narednih par dana sve biti u najboljem mogućem redu. Bez struje su ostali mešteni u Golijskom kraju, ali i u krajevima mesne zajednice Kušići. Glavne saobraćajnice su prohodne danas, raščišćen je put ka Sjenici, ali veliki problemi su prisutni na nekategorisanim atarskim putevima koji vode ka zaseocima. Kako saznajemo, ove godine snežne padavine su dočekane nešto bolje kada se radi o isporuci lekovima i hranom, jer su aktivisti Crvenog krsta ponovo bili neumorni na terenu tokom same zime. Zamenik predsednika opštine Ivanjica Momčilo Mitrović je obišao teren. Polako normalizujemo stvari, međutim, jak olujni vetar koji je duvao i tokom prošle noći napravio stvarno velike probleme na niskonaponskoj, visokonaponskoj mreži. Preko 2.500 domaćinstava su imali bez električne energije u Lukama, Osonici, Močioci, Katići, Brezova, Maskova, Kušići i celokupna cela Golija, od Međureča do Odvraćenice. Jutro smo u ranim časovima krenuli sa ekipama na teren. Kako saznajemo, problema sa vodosnabdevanjem nema, što ne znači da ga neće biti u danima koji dolaze. Kako kaže direktor javnog komunalnog preduzeća Ivanjica Vladimir Bojanović, glavni problem dolazi kada sneg počinje da se otapa. U subotu 8. februara o 19.15 utakmicom 12. kola druge futsal lige sa ekipom Sopota, klub malog futbala Ivanjica, započinje prolećni deo prvenstva, cilj je potpuno jasan. Plasman u elitni rang takmičenja. Ova polusezona je iskorišćena na najbolji mogući način. Ekipa je u decembru i januaru igrala veliki broj turnira koji su upravo bili prava prilika da ostanu u igračkom ritmu. Da li su se pripremili za proleće, da li su se uigrali, šta se očekuje, govori član stručnog štaba kluba malog fudbala Ivanjica Miloš Krivokuća. Teška utakmica, prva. Svaki bod nam je bitan, naročito kući moramo igrati jako tvrdo, opravdamo epitet ovog domaćeg terena, ali svi znaju gdje dolaze. Ekipe Sopota smo izgubili prošle godine u prvom kolu, malo nesrećno, ali dobro, šta je tu je. Već 14. februara ekipa Ivanjice putuje na Megdan ekipi Smedereva. Kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana? Sutra nas tokom jutra očekuje slab mraz, ponegde po kotlinama magla. U toku dana sunčano, vetar slab promenljivog smera. Jutarnje temperature od -5 do -2, maksimalne dnevne do 8 stepeni. U nedelju ujutru slab i umeren mraz, ponegde po kotlinama magla. U toku dana sunčano i malo toplije. Vetar slab južni i jugoistočni. Jutarnje temperature variraće od -8 do -2, maksimalne dnevne neće prelaziti 10 i podeok. Prvoga dana nove radne nedelje malo i umereno oblačno, suvo i toplije, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Uveče na severu, tokom noći i u ostalim krajevima nas očekuje na oblačenje sa kišom, na visokim planinama sa susnežicom i snegom. Jutarnje temperature variraće od -4 do 4, maksimalne dnevne od 10 do 15 stepeni. Još jednom se podsjećamo najvažnijih vesti. Danas je nastavljeno suđenje Radošu Milovanoviću, Vladimiru Lončareviću i Tomu Stojiću iz Milan Blagojević Namenska Lučani. Klub malog fudbala Ivanjica sutra startuje u šampionatu utakmicom sa ekipom Sopota. Sutra hladno jutro, preko dana sunčano, maksimalna dnevna do 8 stepeni. Pratili ste dnevnik televizije Golija, hvala na pažnji.